veče. Zahvaljujem svima vama koji ste došli i omogućili mi da podelim veliku radost sa vama. Govorit ću aforizmom političkim i onim drugim. Igrale se delije nasred zemlje delije. Stigla demokratija, ali neka to ostane među nama. Država sve čini da smanji broj gladnih, ali gladni se ne daju. U vladi sve eksperti, ne mogu da ih uhvate. Otvoreni su dosijeji da se dopiše još. Stižemo Japance, sve smo žući. Dobro su se slagali. Prvo je ona slagala njega, a onda on nju. U bračnom drogu jedan ugao je uvek tup. Zašto se ljubavnice ne priznaju kao član porodičnog domaćinstva kad najviše troše? Muškarac na ženi najviše voli sebe. Žena mi nahvali vodoinstalatera, tako mlad, a savestan. Već 10 dana stavlja gumicu. U kući se za sve pita muškarac, ali odgovore daje žena. Ljubav se kruniše brakom i nastavlja da se kruni. Lako ćemo izgraditi metro. Imamo jako podzemlje. Uskoro će Beograd biti metropola, čim urade metro do pola. Dobro je da Kolumbo nije otkrio Srbiju, sada bi nas svi psovali. Učestvujte u nagradnoj igri, usrećite njene organizatore. Prošao je sito, rešetke nije. Vuk dlaku menja, a vučica njega. Što je babi milo, odavno je bilo. Popilo se, ne povratilo se. Savest mi je čista, perem je alkohol. Volim da vozim sobni bicikl. Kad god stanem, stigao sam. Ne pijemo tuge, pijemo od jutra. Ne robujem stvarima, imam ženu. Ako jednoga dana budem umro, volao bih da to bude neki drugi dan. Za sada toliko hvala.